Mi smo izašli napolje i moj dečko išao prvi, ja sam išla pored njega, iza njega i kako sam prolazila kroz dva automobila, mene neko uhvatio samo za kosu i rekao skinut ćeš storijeve, obalila me pored automobila i šutirala me baš onako dobro i ne znam kako sam ustala i pala sam u nesvest i evo imam polomljene nokte i ne znam što. A u čoveči, devojke, znači, ko je taj momak, izvini? Ona kaže da ima sa njim 3 mjeseca bebu i da je trudna, on je izleteo, rekao ona je sa dečkom, sram te bilo. Onda je napao na njen auto, razlomio je ceo auto, ona je sela u tako polomljen auto sa svim staklima i otišla.